škol je profesor dobar. Sobom se jutra ustane rano, pa se uređuje, pere, brije, ide u kuća, miriše na jutarnje pranje, na vrata mu zvoni učenik prvi. Zlata žena please to meet you I jako serna masna mara ima jezik bez blage pa Jakova pozove da uz kavu odmore. Mara Bogdejčić je najbolji pijopol, sve tajne zna, daleko je Pensilvanija. Na kraju dana, da uljepša večer, ona kecelju stavlja, palačinke peče. Gledaš radio koji te sluša.